Dobar dan, dragi prijatelji. Evo nas opet. Danas sam ja pripremio za vas recept koji je jako važno i jako je dobro za naš dragi ljubimci. To je 10 vrsta začina. Šta je to začina? Na neke začine ja sam napravio video. Je jako dobar. Da nas ohrabrite, da nas gurnite naprijed, stavite like, subscribe, da mi trudimo da napravimo čim više. Dosta imam ja iskustva kaj se tiče hrane, da ja vama napravim za vaš dragi ljubimci. Sada idemo pokazati šta je to tih 10 vrsta začina. Idemo. Evo. Ovo su sve naše začine. Prvo je ovo zob paholice. To je 15 grama. I onda badem 5 grama. I onda šija 3 grama. I onda salatna kres 2,5 grama. 2,5 grama. I onda idemo rogač 1 gram. I onda žumbir 0,3 grama. I onda idemo proso 5 grama. I onda piskavice 0,3 grama. Lana sjemena 4 grama. I na kraju tu je 0,1 kurkum. Evo. Prvo kaj idemo napraviti, šta moramo prvi samliti. Prvo idemo badem, zato je badem on kad se melja, on pušta malo ulja. Badem prvo. I treba dobro to mleti. Nakon toga stavimo zobne paholice unutra i to samlimo. Mora biti kao brašno, tako je sitno. Šija unutra stavimo i može salatni kres unutra. Evo. To treba jedan po jedan da se dobro se... Evo. Nakon toga idemo rogač. Evo, rogač stavimo. Onda džumbir stavimo unutra. I možemo piskavice. Ćemo staviti sve. Lanine. Sjeme. Kurkum. Stavimo unutra kurkum. Evo, kurkum stavimo. Pardon. I onda proso. Sve stavimo unutra. I sve i dobro, treba dobro samiti da bude u prahu. Još malo. Vidite da je još malo. Evo sad je gotovo. Vidite kako je sad ispalo. To je čisti mljevano. Evo sad je naš začina je gotovo. I onda kad ovo, to je negdje, evo, to je meni za 2 tjedna. I onda inače poslije stavim u ovim stavim. Evo, tu unutra stavim i onda tu stavim
i onda stavim u frižider. I kad mi treba, onda izvadim i njima dam. Evo, to je, recimo ovo njima dam kad napravim njima salatu, kad napravim njima jajce, kad napravim šta god njima, dam njima u hranu, stavim njima u hranu, stavim unutra. To je malo stavim, to znači malo stavim unutra, evo. Sad ovo kad spremam, to je sad ovo već je prahu. Vidite kak izgleda. Evo, vidite kak izgleda. I onda jesti, onda malo stavite unutra u jelo i miješate. Kad ne bi napraviti ribate jajce i onda možete isto unutra, možete njima dati. Ali još nešto, ja sam stavio unutra žumbir. Žumbir inače nemojte davati kad je ženka ima mladunce. Varenje kod muškarca i kod ženske. Inače ima sve vitamine. Ima rogač, ja sam već napravio video u rogaču kak je rogač je dobar. Vrhunski rogač, ima sve minerale, vitamine, čak je najbolje što ima u rogaču, ima cink. A to je kaj treba, kaj ptice inače treba. I tu je njima, recimo kod mijenjanja perja, možete njima dati malo unutra, sipajte na jelo i tu njima dajte tu. Isto, kak sam ja rekao, isto na jajce, šta god treba možete tu napraviti. Inače, ja ću napraviti top salatu i zato ovo sam napravio danas, da ja kad napravim salatu, meni tu taj začina meni treba. Sad, ne znam kak se zove, kak ćemo zvati, možete mi staviti u komentaru kak ćemo zvati taj začina, evo, ja stvarno ne znam kak to, ja zovem taj začina 10 začina. Inače još sezam i ja stavim unutra, sezami unutra stavim, ali sad nisam stavil, inače možete sezami staviti unutra. Evo, to je sve od meni, hvala svima i vidimo se u sljedeći video koji ću napraviti, pokazati top salatu kaj ja inače radim za moji dragi ljubimci. Puno hvala i vidimo se sljedeći video. Doviđenja.